Danas ćemo kuvati pasulj u krčka. Prvo smo ga ostavili preko noći u vodi. Pripremamo 2 glavice crnog luka. Prvo prokuvamo pasulj u šerpi, pa onda ćemo da ga ubacimo u krčku. Sada seckamo i beli luk. Dodajemo prokuvani pasulj, ovo je oko pola kilograma, u krčka, onda dodajemo seckani luk. Dodajemo 150 grama mesa. I posle dodajemo začine, stavljamo suvi začin, 1 kašiku, so po ukusu, stavljamo lovorov list, biber, peršun, stavimo i malo ulja, 3 kašike, so stavljamo po ukusu, i nalijemo vodom toliko da prekrije ove sve sastojke. Možda otprilike nekih 2 do 2,5 litara vode. I onda stavljamo poklopac i možemo da uključimo krčka. Mi ga uključujemo na visoku temperaturu, to jest za 4 sata kuvanja. Evo kako se to krčka, lepo priprema se. Ovo je prošlo nekih 3 sata i evo kako se krčka. Posle 4 sata u tiganju pravimo zapršku, stavljamo 2 kašike brašna. Na laganoj vatri gledamo da ne zagori, mešamo lagano. Sada kada je to uprženo, onda stavljamo i alevu papriku, 1 kašiku. Mora to sve lepo upržiti na tihoj vatri. Sada sipamo zapršku u pasulj i pustimo ga da krčka još jedno 30 minuta. I evo naš pasulj je gotov iz krčka, prelepo izgleda, a ukus je neverovatan. Prijatno!